odnesu ga. Da, ali tako li ostaje? Ko uvek ostaje. Da vi prenesete tamo da to treba da se očisti sve. Ne može, nema šanse. Da se očisti do kamena, dole ima od noje kamenu. A, da, da, to treba da se bageriše. To se zbagiriše. S bager se radi, s mašinom. Pa bager, bagerom. Da, da, to bagirali. Investicije velike. Ima jedan iz Palanke, ja s njim, Dinišlik, ko se zove, ja s njim sarađujem. I tu si lazi na gore rampa, spusta se bagio skroz, pa vade na gomile, pa kamion. Pa tako. Zvaću ja tamo da vidim. A šta sad kosite ovo ovako i... Samo tu travu iskosimo i to si tako ostaje. A to si ostane tako? Osuši se, šta? Osuši se. To li je praksa tako? Vi ni šavu ne kosite, okej. To uzeli Piroćanci, ali... Dobro ljudi, znači ti si iz Dimitrova, ti si Nišlija. Da. Pa vidim, kamionče se doterali. Juče ste bili, kad još? Juče. Dobro, da nas završavate. Begajte odvrućeno. Do petka radimo. Hajde. Baš, vidimo. Ćao, sve najbolje.